Assalamu alaikum i dobrodošli u naš video specijal. Evo nas danas kod naše Fatime. Svekrva je ovdje već 3-4 dan, treći dan. Pa nema je gore pa se nama odužilo kako je nema. Došla je Fatime da ti izmeti, bila je njena svekrva, pa smo evo i mi malo došli da vidimo Ranija prvi put kako i šta ima kod Fatime. A evo Fatima će malo više nešto reći šta ima kod nje. Jesa. Selam alaikum svima. Aha. Sam da se možda se nisam dobro uštinala. Aha, eto. Bez ogledala pa nisam dugo ni izlazila. Nis dugo ni bila na videima. I videima i nisam izlazila iz kuće od, možda jesam od 17. sedmice sam bila na ovom mirovanju. To je za mene trenutno jedna priča. Dugi jedan proces, trudnoća, stresni period, tako bi rekla, koji se, hvala Bogu, završio jednim lijepim ishodom, ali, kako da kažem, s obzirom da ja neću dugo, vjerovatno još snima, dok se malo oporavim, evo neko ko me poželio da vidi, da malo nešto prenesemo o mom trenutnom stanju, ovom stanju, u tokom trudnoći, šta se tu dešavalo. Ja sam mislila iskreno snimat tokom trudnoće pa tu nekad postavljat a mnogi kažu zašto nisam govorila. Nije da sam se nešto bojala, šta će narod, hoće li neko tu pokvart, šta je Allah odredio, bit će nego jednostavno. Nisi imala snage? Nisam imala, bila sam poprilično, kako da kažem, pogotovo od 16. sedmici, kad sam saznala da mi taj grlić da se skratio, da mi prijeti prijevremeni porod. Tako da sam morala raditi taj serklaž podvezivanje i morala sam na jedno vrijeme strogo mirovanje, pa poslije na povremeno kretanje, ali bojala sam se pa sam više bila kući. Samo sam odlazila možda do vas gore, do mamije ili eventualno ako treba nešto kupnije, tu znaju žene koje su prošle i da nema tu nikakvog napora, možeš šetati po kući. Istovremeno sam se s druge strane dosta bojala trombozije, embolije, pošto znaju sve u šta sam prošla. Tako da je to bilo dvoje, moram mirovati, a moram opet se kleksani isto. Pa, to je, kako da kažem, bilo dosta stresnih perioda, povišen D-dimer, a znam da D-dimer tu mi je bio prvi pokazatelj da sam emboliju, pa evo hoće li ponovo, pa da li se dijete mrda, da li se, pošto prošla trudnoća, posebno mi je bilo teško kad je bila 26. sedmica, tu nekako je baš bilo mislim, bit će šta će biti, što kaže doktor, ali ne može niko razumjeti ko nije bio u tom stanju. Tako da sam svaki dan to pratila, više sam izluđivala iz sebe i muž je nekad znao reći pa ti ćeš istraumatizirati dijete, moraš spati. Ja kad god se probudim moram vidjeti ovo tako da je, da sam brojala dane, sedmice, nije bilo zaista ni do kakvog snimanja, ni... Sam željela da se to, da što prije, da se okonča. Mislim, kad kažu trudnoća je najljepši period, možda neko mjesto, ali mislim, realno iskrena da bude meni, stvarno nije bio lijep period zbog tih, jer nisam se mogla opustiti nijednog momenta. S druge strane i nalaze stalno nešto urinarne, ti sam nešto piješ, propisuju ništa isto šalj. Ja sam povadila sve moguće nalaze i da vam, da reknem malo realno, malo sam sama sebi bila doktor, možda to i nije dobro iskreno s jedne strane, jer onda se još više sekirate, tumačite sve sebi nalaze, ali morala sam tražiti druge konsultacije zbog moje dijagnoze, jer nekako, ok, vjerujem ja doktorima i super, ultrazvuk, ok, to vide, ali za ove nalaze, što se tiče nas sa trombofilijom i mojom dijagnozom, ja sam, hajmo reći ovdje, možda rekla u Zenci jedna od rijetkih, evo nikog, ja barem, koji imao takvu dijagnozu, pa ponovo zatrudnio, pa razumiješ, treba neko da mu prati ko je, kako da kažem, koji je u tom području, mi nemamo ni hematologa koji je
kako da kažem, ključna tačka ovom svemu da odredi dozu. On su, hajde, 0,4 doza i tu je to. Normalno je da sve raste, jest normalno do koje granice, tako da sam ja... teško ti je bilo biti mirna jer svjesna si, imaš znanja oko svega toga i onda si se i propitivala kad ti nešto propiše. Svaki nalaz, što je toliko u porastu, da ja tu nisam imala možda, prije toga nisam ni znala šta je taj redimer, šta je zgrušavanje, šta je, znaš, nekad je rahatniji čovjek, jedna što kaže, ja pošalim, samo kaže, oj, tuga, ja. Šta sam ja rekla, ne znam. Kaže, pošalje doktor, rekne da joj pošalje nalaze, radi u toj klinici, ne znam, plavu i dole utuzi, onda ona kaže da pošalju sam doktor, to ona nećem da vidi nalaz. I mene tu s jedne strane malo, kako da kažem, za nju je manje stresno, da ona ne misli. A opet ja ne bi vjerovala dok ja ne vidim, ima i tug, dok mi ne donese nalaze. Tako da, eto, to je bilo ti kontrolisanja, onda bolova poslije. Ja, imala si često bolove. Ja već od 26. sedmice više ne znam je li u leđima, u rukama, ispod stomaka, pa onda odem na pregled. Pa stalno mjeri se, kad se uradi taj serklaž, stalno se mjeri dužina tog grlića. Onda stresan svaki pregled. Da li se smanju, da li se poveću, pa da li srce kuca, kakvi su protoci kroz pupčanik, jer je to jako bitno za nas koji imamo trombofiliju i grušanje krvi. Meni se tu desilo prošli put da su ti protoci se začepili, da beba nije imala kisika i nije mogla da dobija ni kisik ni hranu. Tako da sam ja često bivala i kod doktora Ripča koji je dežurni. Ti si bila u trudničkoj depresiji, zato ne život posporođajno. Ona je doktor, je dežurni, pa šta ovo ono. I tako da sam na kraju završila sam u bolnici prije u 37. sedmici, ne znam, 37 plus 5 koliko je bilo, nakon što sam skinula serklaž u 32. sedmici i tu je jedna procedura, da vam kažem, stavljanje, idete pod anesteziju, onda poslije od anestezije boli sve, mislim, mene boli. Pa onda bakterija, cerklaža. Ja, onda ne znam jesu od cerklaža, ali ipak jedan konac kad stoji dole toliko vremena mora se nešto nakupiti. I to skidanje, kažu, nije bolno, boga mi vala, ja mogu bol podnijeti, ali nije ono bez naživo što kažu, ali hajde svašta čovjek navikne. I onda nakon tog sam brzo počela, vjerovatno da se otvaram, tako da sam u bolnici završila u četvrtak nekako, koji je bio datum 7. ja mislim, 11. Bila sam 2 cm otvorene, ostavili su me radi praćenja i danas saznajem, saznala sam u bolnici da me pedijatrica pita kako to ne znam kako je ona meni rekla i danas pedijatrica, kako ovako da će oticala plodna voda. Znači zaista moram reći ovim putem da sam malo razočarana u te pristup doktora. Znači apsolutno nije bilo te dijagnoze, razumijete, bilo je to ispadanje čepa sluznog, nije bilo nikakve oticanja vode, ni u kom smislu. A stoji u nalazu da sam primljena zbog oticanja plodne vode. Mislim, sad ne dok da se šta desilo, imaš pravo tužiti, jer nisu radili onaj porod. Ja sam bila dogovorila sekciju zbog mog prijašnjeg situacije, uspjela sam povati nalaze, no međutim, doktor je rekao u 39. sedmici, jer tad je beba razvijena, jest. Tako da sam ja u bolnici ležala pod još većim iščekivanjem. Ali opet osoblje bilo... Jest, oni su me pratili, radili su stalno CTG, tako da svi su gore upoznati s mojom situacijom. Jesu svi bili fini? Jesu, stvarno, i sestre me sve znaju od prošlog puta. Samo gore, kad ćeš da hoši i tiše, mislim da tu... Ne iz loše namjere, nego da sve bilo nekako su željele tu da se desi, da tu do kraja se dovede. Tako da što se tiče doktora, sami su bili oprezni u mom slučaju. Baš su jedna mlada doktorica kad me premjestila dole u predrađonu, jer sam bila isto kao malo više otvorena, nisko je se, ona je nešto vidjela nisko, ne znam šta, beba je bila preaktivna, tačno da nije mogla ultrazvuk sondom i ne može se CTG uraditi koliko je se mrdala.
Tako da ona misla da se možda, nije da se porota, ona kaže ti ćeš dole da te pratim jer se češće radi CTG svako 3 mjeseca. Aha. Ja, doktorca me prebacila dole da me se prati, tu sam prenoćila cijelu noć, nadala sam se buloma da će možda to krenuti, no međutim nije se ništa desilo do ujutru, tako da su me ponovo vratili. Predrađa, one opet ponovo na trudnički odjel, tako to je bila subota, ali zahvaljujući doktorci ipak Ema je doktorca, bila mlada doktorca koja je rekla ja u tom slučaju ovdje ne smijem ništa prepustiti, slučaj ništa da riskujem s obzirom na ono što si ti već prošla. Jer su oni vjerovatno i mnogi su čuli i ono što posebno mladi doktori, kako sam vidjela, iščitaju historiju. Uzeli su stari nalaze i vidjeli su sve šta je prije bilo. Tako da sam se vratila gore, to je bila subota, vi ste dolazila u nedelju, a onda sam ponovo smanjila se bolovi, utorak sam ponovo osjetila tu nešto malo, nije ništa, sad neki pritisak. I onda je bio doktor moj, koji me vodi, doktor Ivić dežurni, kaže hajde da te pregledam. Kaže, Boga mi, ti si od 4 otvorena. Aj, kaže, malo vidi huda, ljima će bolove dobiti. I pita on mene tu, pošto smo se dogovorili za carski rizam, bilo je 38+3, da li bi se ljutila da prirodno pokušam. Pa reko ne bi, haj reko ide sve ono, ide super. Vidim ono nemam jake bolove, fino se tu otvara. I poslije ponovo šetala, hodala i mislim ništa posebno nisu jači bolove bili, ali ja kažem imam taj pritisak i dalje dole jak. On kaže haj ponovo da pregledam, kaže ovo je blizu 6 do 7 već ovih centimetara, hajmo pred računa, ponovo dole, haj opet hudaj, CTG, kontrakcije su već počele, već su i gore bile, išle su na najveću razinu. I haj već sam se reći pomirila, tu će se završiti prirodno. Kako god jedan i drugi je težak, ali eto, nekako kad je već reko krenulo, nek ide prirodno, barem poslije će biti drugčije. No međutim, eto, nakon nekog vremena uveo me u salu, hajde pokušamo drip, porođajnu salu, da pokušamo drip, znaju svi koji su primali da tu razguljuje i da tu automatski otvara, no međutim, ja sam imala jake kontrakcije, ali nisu bile čiste, tako da poslije me, haj ponovo šetaj nakon sat vremena ležanja tu na stolu, čekanja. Ja nije odmah drip, poslije ga je uključila, ali pola sata već sam bila, šetaj. Ja sam skoro da babica viče, sam šetaš. A ista babica mi je bila i na prvom porodu i sad na ovom. Nije sve ta babica. Tako je to, ali da uda njena smjena se potrefila. I babica sve divne, Boga mi imam i šta reći što se tiče babice. Ćemo kasnije. I šetaj, više mi se one svijesti, nisam jela, nisam od se više, znaš, tijelo se iscrpilo. Ponovo nastu, kaže isto 7. Pod bulom isto ne smijem riskovat, kaže da se beba ne zaglavi u porođajnom kanalu, zna se des na 7 ako prokine vodenjak, a s obzirom na moju historiju, hajmo, kaže, sala, onaj na carski. Onda su uletili u salu, začas svi tu, ja ne znam kad brzinom nekom, sve se tu, on je obukaši. Za 20 minuta. Ma i brže, ne znam, i 10 minuta. Uspavaši me, utonu sam, ne znam, i poslije budiš se da je već u sobi, a ja ne mogu skontati. A ja u tim momentima nisam ni razmišljala toliko šta je sad će me uspavati. Ja sam malo učila dok mi nije kontam sam više da se završi. Nisam ni kontala šta će poslije biti šta će, hoće li nešto poći, kako ne treba ovo nisam imala vremena. Ma ja u bolovima, ti si dalje imala kontrakcije. Ja sam pod kontrakcijama otišla tamo. I budim se oni meni kisik, ja govorim skonte mi ja sam primijem se hoću moći udahnuti, jer neću imati zraka. Ja da nećem boli, jer me malo anesteziolog isprepada, ali ti imaš ponovo mogućnost da dobiš emboli u pluća, znaš, velik rizik, ja sve znam da je rizik, okej, ali eto imaš trošiš terapiju i ostalo, da ne bi došlo do toga. I ja sam mislim, budim se, ima sad od ovog naše kolege, od Keneksa, žena isto se porodila. Je li ona bila tu sad? Jest, ona sam dan prije se porodila. A isto je ste sobi bile? Isto. Ja vidim nju, rekao, otkud ona u sali? I onda je ova druga što ležala sa mnom u sobi, isto 12 dana prenijela.
otkud je ona u sali? Ona meni govori, Fatima je dobra, ali oni mene zovu Fatima, gotova, ali ja ne mogu progovoriti, znaš, ja se budim, čujem, ali ne mogu progovoriti. Tako poslije sam brzo došla sebi, kažu da me jako brzo u pola 4 sam ušla u salu, 5 do 4 se ona Asja se rodila, sad dok je poslije zašilo se sve, ne znam kom je više nije javljaju, ja ne znam, ja sam uglavnom, naravno kad se probudiš, počnu bolovi. Ja sam taj dan i sada sam se porađala s tobom, ne sam telefon bio u rukama. Ja nisam mami ni rekla, ja sam mama pitala šta ima, rekao evo me na CTG radim, pa kakav je dobar je, nisam htjela nikom ništa. Baš doktor kaže, ja nisam nikom ništa rekla, kaže on tako i treba pametno, kad završimo pita kome ćemo javiti, rekao babi, javite muža, ali on ide sliku da vidi, neko dok uživo. I šta sam htjela reći, bolovi, a što se tiče carskog griza, ne znam šta bi rekla, ja sam htjela, sad kako god ima mogućnost da mislim, jest i prirodni znaju i svašta teško proći, sjeći, rizici su, ali opet, poslije, ne možeš jest 2 dana, moraš hodat, ustajat, drugi dan bukvalno počinješ da se treseš više od iscrpljenosti, od bolova. Bolovi su poslije isto porođanje, namještanje maternice, isto kontrakcije, tako da ja kažem, imala sam 2 poroda, i prirodni i sekciju. Ali eto, ja sam insistirala odmah prvu noć da ustanem, kažu rano je, ti si tek urađena, rekao nek sam ja, meni jedan steciolog rekao, ja moram odmah ustati, rekao da ne bi dobila trombozu. Jo, Boga mi ustala, sestra dođu dignute. Vidiš kad prekida, vidiš što se naredi. A da ti nije rečeno, ti se možda ovdje kažeš žila i tako, ali elhamdulillah, dobro je prošlo, hvala Allahu. Sve je zabilježeno, to si imala, hoće, neće me raditi, vidiš što sad, nije ti govorio protiv sebe, protiv tebe. Nije, pa ja, zbog tog rizika. Ja to alhamdulillah, dobro im je se završilo. Ona nije tu rekao mu žena ne bi ustala, znači drugi dan sam već manje ustala i počeo on dole gližanja, oticati, ja sam se odmah prepala, ja odmah tu, iako primam kleksan i dalje moram primati 45 dana poslije poroda, šta sam htjela reći, uglavnom hodala sam, poslije sam gledala da je najgore ustajanje i vraćanje na krevet, još su visoki kreveti, nema, tu imaš osjećaj da sve ispada, da zatiže, boli. Evo danas je 11. dan, hvala Bogu. I super izgledaš. Skinula sam hodam. Kako se snalaziš sa bebom još? Pa dobro je, šta znam, ona ne doji, koristim. Nije da ti nemaš iskustva nikakvog. Pa imala Zarija rani, što ti će drugčije, to je sve uzeti. Samo što ja ne mogu još, ne smijem. Oj Bože, zbog rane da puno dižem pa me bude strah. Znaš, neka sinu sam se zaletila, i zasna naglo da je podignem i odmah me zategla u rana, znaš. Evo ne smijem ni ovako puno sjet, potrebno je da malo, koji poslije prirodnog, da se više leži, da se vrati to sve, ali posebno zbog rane koja je tu, ne smijem se naprezat puno. Nekih, ne znam, nija koliko, tu neko leži 40 dana, meni tu nepojmljivo, pogotovo ja hodam, ustajem, ali sad gledam da ne nosim nešto, ništa. Eto, bila mi je svekrva od onaj dan poroda, bila je do srijede, tu je ona sve radila, pomagala, mislim, ja pomagala, realno, ona je sve radila, kupala, ona je preslačila i okonje i hranila, sve radila, apsolutno, ja sam ponešto ovako pomelu i uzmem da osjeti čisto taj majčinski. A što se tiče osjećaja, ono i u bolnici kad su je donijeli i donosili u stvari, nekako ti gledaš, ali još ne vjeruješ. Ne vjeruješ i sad nekako. Ja sve hoću njoj reći Zarija i rani, ja nikako ne mogu da se skontam da je... Ja, dole kad smo kod pedijatra, hoću sve Zarija i rani, ne mogu nikako skontat da je tu moje dijete. Ali eto, valjda vremenom i tu dolazi, naravno tu su osjećaj neki posebni koji su, ne mogu opisati, koji se trebaju doživjeti, logično. Drago mi je ono što dosta ljudi se javilo putem poruka, putem Facebooka, putem Instagrama, broja koje imaju. Znači ljudi koji znam i ne znam. Toliko vidiš da su iskreno dijeli tu na moju sreću, jel naš. Vidiš
da im je drago, vjerovatno su upoznati nakon svog ovog mog slučaja, ali ja nisam nikad bila opterećena, nisam ja tugovala. Pita me jedna koju si dovučila, nisam Boga neko nikako, da ti pravo kažem. Jednostavno sam se u sebi pomirila da ako bude bit će, ako ne bude, alhamdulillah, Allah je odredio i tu i tu. I tako sam se pomirila i desila. Sve rako dok si opterećena, dok ti kontaš o tome, meni je i godina, 36 mi je god, nekom je tu, rekla su mi doktorica, ta baš Ema kaže, žao mi je što nisi prirodno da odmah možeš da trudza. Ali vidimo se za godinu i po, rekao, samo vi svoj posao, ja ću doći vas posjet, ali nemojte me, molim vas. Tako da ovdje, znaš, mada žene rođaju sad 38, 40, 45, ide to sve, ali eto, ipak je, ja mislim, lakše kad se rodi mlađi, i živci, svašta nešto, ono, i tijelo, zdraviji su nekako. Tako da se dosta javilo i pojedine žene su mi rekle da sam im dala nadu u smislu koji nemaju istu djece i dugo se bori za potomstvo, da sam im dala neku nadu da ipak ne odustaju, da se bori i da se može tu desiti, ako vjeruješ da si strpljiv. Tako da mi je to drago stvarno, na YouTube koliko je se javilo tamo na komentare, da im je to popravilo, moj doktor bivši, popravilo mu je ne dan, nego godinu, nego narednu čitavu godinu mu je ta vijest popravila, jer je bio dijelom mog puta i zalaganja, vidio je jedan dio borbi do 6. mjeseca, šta se sve prolazi, što se moraš, ko nije prolazio taj put, teško da, ko ima, hajmo reći, normalnu trudnoću, standardne preglede i tu, teško je malo da razumije ovakvu situaciju. Tako da toliko se stvarno ljudi javilo i svekrva kaže, evo i Smetu, poslije videa pogotovo. I da vidiš da stvarno ljudi očito su plakali od sreće i da baš vidiš da je to iskreno. Evo pojedini sam poklone, džem je ona kutija. Dobila sam čak ovo od jedne moje polaznice kursa. I je sve za kosu. Koju sam ja iz Vareša, koju sam držala ove radionice psihološkog osnaživanja i ona kad je vidjela, željela je eto da nešto da pokloni. Od kog su i ne nadaš na kraju, evo tu je ovu i sad ovako, vjerovatno za prvo šišanje, sve ovdje koliko je rođena, vidiš, ali ovo mi je interesantno, prvi pramen kose, prvi zubić i pupak, a mi smo pupak bacili i pupak ju je, hvala Bogu, otpu. A niste svezali za vočku. I češljić ovaj. Da, to je uopšte za mlade povletima i to sad prvi put vidim da imaju te posudice. Evo ovako, da ne odustajete, niko ne može obradovati kao vladar srca i duše. Od njegove milosti duša stvorena da obasja cijeli život. Naša Asija, ona koja pruža utjehu. Allah jedini ti je voli uti, voli sve one koji nju voli. Ovo lijepo napisano. Hvala Irmeli da onako Bog da doživi. To je jedna jako lijepa djevojka, sad je žena i ona je se udala nedavno. Da i ona doživi, ako Bog da, svoju djevojčicu dječaka. Ima još od jedne gore onaj vrag, sam i ja čekaj ja. Aha, sva ću ti ja dodati, sjedi. Dobili smo dosta poklona, igračaka, odječici, ovo isto Zemina Suljanović, o čijoj sam knjizi govorila u jednom videu, neko će se sjetiti, o djevojčici s posebnim potrebama i njenoj majci u stvari koja je bila s posebnim potrebama i koju su oduzeli dijete. Tako da sam ja govorila o njenoj knjiži, jer čule smo se par puta i ona je željela da mi pošalji, ovo je iz njene radionice, oni se bavi ovim drvenim radom, ona je muž, ja mislim. I evo isto koliko je rođena, Asija je rođena sa 3 kg 620, 50 duga i rođena je 5 do 4, 11.2.2025. Mislim, imala je poprilično, hvala Bog, dobru kilažu, da se ja nisam udebljala ni grama, jer sam ja pred porod se vagala, imala sam 63,5 kile, a zatrudnila sam sa 60, tako da je ona otišla sve njoj, ti, što kažu, blagoti se, ja to nisam htjela, ali tako se jednostavno desilo, vjerovatno utjecaj stresa, imunitet i tako dalje. Žene koje se udebljaju, znači, ja pretpostavljam da su zdravije, da su ja ti ne moram značiti, ali vjerovatno su opuštenije malo, to hoću reći.
I eto, tako danas je 11. dan, vodili smo malo pedijatru, imamo neke te kontrole, ona je, hvala Bogu, dobro. Mirna je. Ja, mi se uklapamo. Kako si ti prošla kao majka? Pa Njenu trudnoću. vjerovala sam u Allaha, bilo je Boga mi trenutaka, šta ja znam. Sve ste sad matere, vidiš te kasnije kako je. Morate svakoga biti, svakog mi je žao. I razlika, ali posebno kad srce što najrekao par, ali to sam sve prepuštala Allah, malo bi se vremetel, kažem, bit će opet šta Allah odredio, koliko sam mogla, tu sam bila, govorila, pa makar opet svak svoje ima, ali eto, alhamdulillah, dobro je, hvala Allahu. Eto, vi ste to čak javili za moštulu, mada smo mi u Zenici i eto tako i dalje, eto. Evo je, sad sam ovdje, ali ne spremam je, ja puštam malo više njima, da se oni, ja ovako malo sa strani, da se oni mu čeliči i eto, hvala Bogu, bit ću malo, a kad je god potreba tu da je blizu, ima šit, ima zed, ima zed, ima ismet, nek se ne brine, po noći ću doći, ako je nešto nesporazumno mašala od hrani, prisvuče. Ja, mislim, ja to sve znam i mogu samo je problem zbog granica. A nek je izvadi, ja kažem, na večer tu ude, po nek je hoće ismetvala i on dolazi iz Stalovića jutros. Kako si ti četvra? On je uzbuđen, emocionalno, nekako je. On kaže, čak da ne mora ni posti da je to. Ja mislim, juče je posti par po nedeljkom, četvrtkom. Kaže, od stresa ne može bilo. Za njega je to, mislim i za mene, ali za njega je to. Došao je čak juče Andrej Švedske, pa je uzeo, pa meni se baš nešto i sažalilo. Ja reče da Bog da ide, mislim, makar ima jedna, haj rekao. Pa ima dva sina. Ali nema ja unčama, nema, kaže, neće. Ja i rekao da haj hoće i kreni sipata. Pa me baš vratio nešto na prijatelja, rekao. Ima i tu posebno, ima i tu djevojčica, sve su im muški u familiji nekako. Eto i prijatelj, hoće doći maj, samo radi toga, jedva čeka da bude hajlio tu put i prijeto. Hvala, nam da je svaki izmeti, ali sve uvijek. A ti si posebno htjela djevojčicu? Ja, onaj koji gledaju, oni moje snimke zna da se ja posebno volim djevojčicu, jedno i Zarira. Neko je napisao, dobro je, kaže, kako ste vi njoj, kako i ona vama, jel, Zari rani. Sve jedno bio komentar kad sam nosila one balone. Kada ste jučer... Ja sam stvarno volim djevojčice, jednostavno i Zaru i Rani. Kad je sve kraja, eto jel da voliš Zaru i Rani, voliš, a vidi sad kako je razlika kad svoje, pa naravno da zgoči, ja nju opet volim. Ona je svoje dijete svoje, ono kad bi bilo muško, vidjela ti tvoje dijete, pa jes naravno, ali samo kažeš nakon šta ti je želja, šta maštaš, ja volim curce sređi, znaš da sam stalo. Dok nisi dobila ni jedno ni drugo, ono šta ti je želja. Znaš da sam njima trakice, pa ja tu živim sređivati. Cura svoji, eto i 5 ima i jedan unuk, pa da bo da je bilo masala koliko, nek sam zdravi žive, alhamdulillah. Dobila poklona. Neću mi Zazari opet, ono volim ja sviju, ono ja Zarija je uvijek prva. Nije Zarija zadla neki trnis, to kad te nešto vodi. Kažu, to je najstarije unče, baš jutro danas viće ovo. Ova viće, nije ni ona znala da je trudna, rekao, nisam ti se viđala s materom, rekla bi, Džemila. Ma ja nisam mnogi nije znala, kaže, pa jutro se tu na čestita, ne znam šta kažu, tako je kad je prvo, rekao prva je Sara, ne mrzim ja Saru, ne daj Bože, volim je, noga je boli ja. Ali je Dalja, nije ti nije, šta ja znam, nešto, evo i ranije blizu, li nju vol, čaba je nešto je Zarija zadla. Eto tako. Mi se ne ljutimo, ja se pa ne ljutim. Pa se ne ljutim. Ja se ne ljutim, jer se Zarija je opet gore kod tebe, nije. Pa eto, džaba nešto je Zarija, sviju ja isto, svako i prst boli, eto, hajde vidi sad, ali eto šta ja znam. Evo i Laniju, Ivo Mal, i ovo ne mogu još imena. Ja reknem Asija, pa još Kudurica bude. Ja nek su zdrave i žive 5 i eto da boda i dogodne još makar bilo i 3 unučat, pa nije bitno ko. Sad, eto imamo još možda druge strane tamo. Mene, mislim da je možda trudnoća, Allah dragi opet planove ima svoje, ali ja što se meni najgore zbog trudnoće, prolaska kleksana, trombofili, stvarno i rizika tu.
žene koje, svi u salamima, svi da svakom Allah da... Ma da je svako... Vidi što me moja Lanija lubi, vidi što me pozelila. Nemoj nonku, svako je trudnoća stresna, kako god. Bez obzira ili rizična nije, ima, tu je stresan period, razumijem. Znaš šta bi ja rekla, Allah određuje, ali nije fino je kad imaš, dok ne doživiš sad nisi znala da onaj, imaš, na primjer, sada imaš više, ja kad poreću da ti je muško, aj nek su pašno, kad sam rodila za ida drugčiji osjeća. Što god ne doživiš, da sad ko ti god priča o materi, moraš ti kontakt mati. Ali dok ne doživiš da se mati, onda je drugčiji sad. Naravno, ništa ne znaš dok se udaš. Pa to, zato da Allah dadne da ima svak. Ako je zabilježeno, pa jeste, nekom nije. Pa je to nekom nije jednostavno određeno i tako. Pa zato kažem. Jedna napisala, 15 godina se borili, jednostavno Allah nije dao, nismo se ostvarili. Ali to što je se meni sviđalo, na primjer, kod tebe, što si bila iskrena u tome, otvoreno si pričala o tome, i ja mislim, s time si pobjedila onu svoju unutrašnju depresiju, znaš, da ne govoriš o tome, govorila si, nekako se nosila s time malo drugačije, nisi padala u depresiju, nije te djeca smetala čak šta više zbog svega toga. Ja sam se pomirila, ja sam se relativno brzo pomirila sa gubitkom djeteta svog, da je tako određeno brzo, jer me poklopila druga dijagnoza, teža za moj život, da mi je Allah dao, jer sam ja tad u momentu rekla, ne može ništa biti gori od ovog, znaš. I Allah je dao, vidi da može biti gori, sad se ti bori za svoj život. Onda mi je više ovo palo tu vera u drugi plan, borila sam se za sebe i onda sam nekako, hajmo reći, brže prebolila taj gubitak, nisam imala puno vremena, sam se pozabavila s sobom. I tu, jeli, pluća sve što je bilo i tu mi, a meni moram opet iskreno biti, trebalo mi oko godinu dana da ja počnem da izlazim. Ja sam i bila u depresiji, ne mogu reći da nisam, ali više zbog svog života, borbi za svoj život, jer sam poslije imala posljedice disanja, hoće li se ponoviti, hoće li opet, pa tu je bilo, mislim, pričala sam o tome više videa, ali hvala Bogu, i to je prošlo i teško je se bilo i razmišljati o novoj trudnoći kad ti neko kaže joj, pa davno žene kad izgube pa ponovo odmah brzo zatrudne i tu je možda jedan lijek. Ja kažem, ko može, to je lijek, ali ja nisam smjela zbog ovih mojih druge dijagnoze. I onda je to bilo teško, ali meni teško bilo o tom i razmišljati, odlučiti se. Onda i kad se desilo, joj, moram stvarno reći tu da ja razlužena, ali ja ni jednog, subhanala, i kad sam kupovala sve, ja se nisam smjela radovati. Žalosno je to što ne možeš uživati, što samo vreba osluškuješ tijelo. Jednostavno, kogod sa strane kaže ti si svjestan, ali ne mogu, ja sam možda previše sam, ne znam, oprezna, previše sam iščitala, puno znam i onda je tu gori nekad po čovjeka. Tako da jednostavno bila sam, ali negdje sam u dubini sebe vjerovala da će tu biti dobro. Da će sad biti tako Bog da će Bog dat, Allah nakon iskušenja, da će dat olakšanje. To sam vjerovala, ali opet mi je šetan stalno ubacivu neku, aha, vidi sad ćeš, pa hajde dobro kad sam ušao u 33. često, pa ako ne bude prije vremena i djeca se rode prije vremena, pa ako preživi. Ali opet neku, svaku, pa pod pritiskom se stalno spavaš, pod pritiskom. Tu bez sakura, ne znam kad si bio opušten, ja neko mi kaže, hvala Bogu, dijete se rodilo, nadam se i onda neće se sve to prenijeti, sve se, kaže, prenosi na dijete taj stres, ali jednostavno nisam mogla bez njega. Nisam se mogla opustiti, tu je tako. Možda kad bi bilo sad drugi put, možda bi bilo drugačije, ne znam. Jer si iskusio jedan taj vidjela sam u stvari da terapija pomaže, da Kleksan zaista djeluje, da je to ono što je bilo potrebno, da kako da kažemo, da ima bijela prostora kisika da protiče, jer je krv se brzo uša. Ja sam svoj pila. Uglavnom, hvala Bogu, evo sve na kraju tako, dobro još malo taj rez, evo danas sam skinula nije konci su mi oni topivi, razgradivi, znači lijepo je urađen rez, stvarno, doktor je tu
stručno uradio. Pa kažem, uradio on stručno, čovjek ima stručnost i zna dobro predvidjeti dijagnozu i što se on kaže, Fatima, ne možemo te raditi kad beba nije u riziku, beba je dobro, cilj je da beba dobije na kilaža. Tu je tvoje stanje koje imaš, tu razumijem, ali ono ne može biti opravdanje da moramo imati zdravu bebu. Tako da je stvarno beba u bolnicu dobila na kilaže 300 možda, za ni 5 dana, 300 grama. Tako da je ti periodi zadnji jesu značajni za tu kilažu. I razumijem i njega s jedne strane, ali i mene nekako, on postupa po zdravstvu kako ide medicinski, kako treba, a ja sam nekako bila previše, što kažu, gdje god odim, kažu ti si anksiozna. Pa naravno da jesam i ne bježim od toga, jer i previše možda, preopterećena sam bila, to je definitivno. I onda svaka nečija dijagnoza ponosi I odmah je sebi. sebi, evo, nekom ide, niz do protoci plodna voda, pa samo gledaš, jel ti ide. Sve ćeš i ti, to je vaše što vi imate, ne mrete vi svačije bolesti. Evo ja sam persala koja ponaj kaže pa moja bolest uzame, ne mogu ja svačije to. Ali to je tem najgore bilo letala. I onda pročitam, puno sam čitala, molim vas ne čitajte. Ja u prvoj trudnoći nisam ništa čitala, sve sam sebi ugasila i bila sam puno rahatnija. I grupe možda. I opuštenja, grupe sam ugasila prije već, jer su mi žene izvadile živce, tako gluposti pišu. A ovo Google, pa tamo otvaranje, znači kad vidite povišeno onaj. Znači ne skidaš se do bula, sve najgore, znači nema čitanja, zabran sebi čitanje. Ok, ideš doktor će ti pita nekog od žena u redu i tu pitajte mene, ja čitavam nalaze, ja sam u bolnici čitavala nalaze, ovi što s do mene ležali. I kaže, evo vam doktorce, znaš, a Boga mi sutra i doktor odmah otpusti sve kuć, pa ja im rekla nisu im opasne, normalno, samo ova jedna imala CRP povišen, njime propisao antibiotike. Kaže, imate, a došla imate govori, što moraš piti ta jak antibiotika napolj se, ja rekao, mora piti antibiotika, ima CRP 50, upal u krvi, visoko, mora, rekao, piti antibiotik, ne brini se, rekao, doktor, i rekao tu Vera, i onda se toliko usmijela. Drugog razgovara sa sebe. Ošao predrađa, on ja stradam vrata, kaže, ovo jesi nam nedostajala, mi smo ovdje sad šutimo. A ja samo ko nam je vijena, valjda me... Evo vidiš to što sad tek reći, kad je Nevca rekla kad sam ti na vratama, kaže, ja Zed viće nešto hoće, ali kaže, niko se ne vraća ispred ređiona. Kad je ona sutradan rekla da se vratila, ja su mnoge krumile, ali kažem opet, alhamdulillah, jer ja nisam to puno hodala, nisam znala. Ne, ja sam rekla tu je tu, a ako te odvelo, znači već si 6 prsti otvorena. Malo se kukao šta ja znam. Pa jest tu rijetko da se to vrati. Pa znaš šta, mene su više dole stavili, doktor te rekla, ne znači da se porodit, nego da te prati. Pa to je već nešto je drugo. Da češće radimo, a ne znači da će se ti poroditi, tu mi odmah rekla. Vjerovatno, ali ja sam očekivala da hoću, jer su oni više to brkali. Sad ovaj kaže, 5 sutradan me doktor progledao, kaže, koji su nemoguće ti da si 5 bila tu, ti već u golovima, ti samo 20. Pa rekao, više koliko nima kome nije pregledao, kaže, ona moram doći, rekao, još ovi doktor što nisu da me i on pregledaju i ostali. A znaš, ja sam htjela reći kako i nama dobro ispalo, mi nismo htjeli da idemo, ko ti ćeš se poroditi. Na kraj Zed reče, hajmo mi sutra ponedeljak. Da sam prirodno izašla sutradan. Ali tako nam je ispalo baš petak kako smo se vratili da dođemo. On treba planirati Allah određi. Pa ja kažem, ja ću u banje dok se ona nije, na primjer, porodila. To tako sam kontala kod, ako ne odo, alhamdulillah, sve ide svojim tokom, posalamte svi uz kafu, evo smo sjeli, malo je našu Minu posebno, ona je poslala i babina, mislim, nije, posebno što žena uvijek i više nek što treba, već je, odnije sam uzmala i posteljinu tijela i opet je sad poslala stvarno ženi, tačno ne znam, i našu Sanelu cvijeće, jel Ja nek se sjeti, kaže Sanela da pošalje u bolnicu cvijeće. Juro, pa ne znam da li primaju kod nas. Hoće. Jednu je odmah donio čim se porodila. Ona htjela cvijeća da pošalje, rekao, ja ću onaj. Mislila sam ja čula da se baš od cvijeće. Isto i za slabu što je iz engleske kod džena. Jednu je su donijeli, kućeš što rekao ovoj babici na džemiji. Kućeš, kaže, ma donijeli ovo i sve plave dječaka, pa ovdje, kaže, vidje tamo na drugom odjelu premještena. Joj, da samo gore nikad ne ravno i kad hoš zaspat, i kad si gore i dole čuje žene deru se, porađaju, dragi Bože, ja nekad kontam, ali svaki ima neki tu, kako taj bol otklanja. Ja nisam se mogla derat njenog momenta,
jer gubim snagu na onu. Ja samo se ufatim za one krevete dok onu ne pružim. Pa svaki uneće tanak. Pa jest, ali Neko mi žene nešto i deblji. mama misle žene da kad se deru da će nešto i onda izgube snagu da poslije tiskaju. Ne mogu onda kad trebaju se napiti da izviniš, ne mogu, nemaju snage, onda im se stavljaju na stomak, ne znam, guraju i onda im još više otežaju i produže sebi proces, kako da kažem, tog poroda. Jer traje više nek što bi inače. Ali eto, tu smo konstantno slušali dole kad sam poslije sekcije. Sad dođe jedna, sad druga, pa to je, pa više ne znaš šta ne žene izgovaraju, bože moj, a tamo bebe plaću, isto ne znaš koliko, kad prvo jedna klinka, pa onda, sve u glas. I to, znaš, haj kad jedan nego 4 dana. Ostaje se poslije sekcije. Evo ovo, ranija. Koliko ti je bila? 4 dana? 4 dana dole i 5 gore, na trudničkom, 9 dana. Ne, poslije poroda. 4 dana, da, zajedno sa onim. 4 ti si izašla. Ma ja, 4 oni broji, taj prvi ne broji, to im je 0, broji 3 dana od sekcije, ako je u redu sve sa, onaj doktor prvo kaže da li možeš, jesi imao stolicu, ako nisi dobiješ tepić, moraš koji ima stolicu, ko da će se neko zagledat, ali etaj. I onda onaj bebu, pedijatar ti dolazi svaki dan, izvještava o stanju bebi, ako su radili kakve nalaze, pretrage. I onda on odlučuje da možete kući ili ne. Tako da, eto, petak smo izašli, danas je petak. Koliko je tu heta, jel? 8 dana. Ja, 8 dana. Petak, tamo ste danas izašli za koji doba, jel? Nije, pola 2 je bilo. Ja, haj. Eto, uglavnom, to je to sad. Uglavnom je petak, što mi rekao. Sad idu nove bitke. Sad su druge sekirancije, ali eto, barem je ona tu, vidiš zašto se boriju nekako. Pa sve polako, eto, ne mora vidiš koliko je prošlo vremena, sad prođe sve brzo, sve dvari ranije. Pa ići sada, ja sam znala da će biti, oni nisu rekao, ne daj Bože, nek su zdrave, bila u blizu, kako ćete, moj, alhamdulillah, sam se neke zdrava, mora malo biti i bolest. Šta bi radila i bolnice. Ja, valja sad ti, kad je čovjek neiskusan, ti sam gledaš, šta ima po tijelu, jel ona ima temperaturu, jel... Naprimjer, tu su sad druge bitke, tipa kad dobije prvi put temperaturu visoku, pa kašalj, sve to, kažem, sikirancije, sve to poslije malo, uobičajno, ali čovjek se skira dok ne nauči pogotovo. Taj pregled pedijatra, vrat me normalno, znaš, zavrćeš. Kaj veliko je, sad misliš odmah i ovom, da odmah misliš i najveliko, do životno će znaš što najrekao, malo velako. Brige si kad odrasti. Ja što kaže i kad odraste. I kad odraste, briga ti njega, briga ti ono, briga ti... Onda unuča ti briga, jel? Pa sve jedno za drugo vidjelo, et, hvala Bogu. To je život, jel, dedanjalog? Tako je život, et. Sekirao se za unčat ko za djecu? Pa više uvijek. Ja kaže Zraka, mi se može kako... Eto, prije kad je plakala, ona sam kaže misli na nju. Ja, ono jutro kad je krenula, kaže plakala. Ja ću nju, kaže, evo ti ja preko autobus i ona... Pa ja, kad si mlad, znaš, malo si agresniji, imaš više snage, a kad si... Znaš šta ja znam, nekako si više žaloviti, više, ne znam, svoje možeš i ono, kad si mlađi udariš, nije, hajde, nek rasta, šta ja znam, kad si već prođeš, što ti ne mreš doživjeti, kad ovako se reće, de šta ima se, možda neko kaže, ali sve dok šta ne doživiš. Pa ja, tako, ali to alhamdulillah, hvala Allahu, Allah daj, Allah dođe, pomašala. Hajde. I curca sve bila mirna, jedno malo i ona hoće možda jesti. Eto, selam, ali selam za sve, hvala na lijepim željama, čestitkama, da i vama, dragi Bog, da sve ono što i vi meni željeli, eto ne znam više šta reći, sve najbolje. Ako imate kakve pitanja, pišite nam u komentarima za Fatima. Fatima može odgovoriti nekad u svom videu, ako Bog da. Eto, svako dobro. Allah, manet.